Poglavlje Predeli apsurda. Posmatrajući čelične zveri, koje nisu uginule od neprijateljske vatre, već od teskobe, od odsustva prostora da se razmahnu, znao sam šta ću sa studijskog putovanja na rog Afrike poneti kao najsnažniji utisak. Besmisao. Nezamislivo prostrane predele apsurda. Za razliku od Kafke koji se mučio nepojmljivošću procesa i zamka, u Debrezeitu je instrumentarijum apsurda bio javno izložen. Sav taj novac uludo utrošen u oružje, a ne u škole, bolnice i prihvatilišta za bedne i uboge. Nije u tom prekoru bilo ničega od jeftinog saosećanja, kakvih je u izjavama senatora i drugih važnih instant gostiju bilo na pretek. Za sve druge koji su poznavali Afriku, u kojoj sam bez lažne skromnosti i sebe ubrajao, bilo je dovoljno da pogledaju slike koje se nisu mogli izbeći i koje su ih pratile na svakom koraku. Nalickane i u nove uniforme utegnute vojske na jednoj strani i naroda u ritama na drugoj. Poređane uporedo, jedna kraj druge, odvraćale su od otužnog prenemaganja. Pobuđivale su naprotiv metafizička razmišljanja o svetu u kome živimo. Kako najzad usred zasada topovskih cevi i tenkovskih gusenica mogu da se izbegnu apokaliptične vizije o nakaznim plodovima, o planeti okovanoj gvožđurijom i rđom, po čijim teretom i doslovno izdiše. Nije bilo potrebe da pod strogim pogledima stražara zapisujem šta sam video u najvećoj vojnoj nekropoli na svetu. I da sam hteo, ne bih mogao da zaboravim. Epilog: niko nije savršen. Otkako se poznajemo, a to je već više godina, neprestano sebe uveravam, bolje reći obmanjujem, da je to što činim radi opšteg dobra. Radi mira u svetu, obuzdavanja nasilnih državnika, sprečavanja trgovine oružjem, razotkrivanja zločina i svakojakih nepočinstava, pomoći bednima, razobličavanja licemerja i svega drugog što se kao opšta kategorija može svrstati u humanizam i idealizam. Možda čak i onu najnaivniju podvrstu utopizma koja mašta o bratstvu svih ljudi i blagostanju i sreći čovečanstva. Vraga je tako. Sve što sam činio, dovodeći ponekad u opasnosti sebe i druge, činio sam zbog tebe. Da se zbližimo, da za tebe istražujem puteve oružja, da kupujem prisnost povinujući se tvojim željama. Da pojednostavim priču, nije me bilo briga ni za Afrikance, ni za čovečanstvo. Jedino do čega mi je stalo bila je naša veza, da je po svaku cenu sebično sačuvam. Kome se ti čoveče ispovedaš? Kristin je kao razjarena zver uskočila u monolog. Nama, meni, Gospodu Bogu, političkoj organizaciji, tajnom bratstvu. Znaš onu sa istorijske udaljenosti, podosta pohabanu i otrcanu frazu: priznajem samo sud svoje partije. Osim toga, sad je već delovala kao iskreno žalošćena. Šta je loše u tome? Ako dopustiš da sve što si govorio zgusnem u samo jednu reč, što si se u svakojake pustolovine upuštao zbog ljubavi?